ਮੈਂ ਨਾ ਬਾਗੋ ਇਸ ਦੁਨਾ ਵੈਸ ਕੋ ਨਵਾਲਾ ਬਾਵਿ ਸੇ ਹੋਰ ਕੋਵੀ ਪੋਸਮ ਕੋ ਦੁਵੀ ਕਾ ਸੇ ਸੁਦਾਲਾ ਨੀ ਬਿਲੋ ਪੋਸਲਾ ਦਿਆਚਾ ਮਾਲਾ ਨੀ ਸਾ ਬਿਲਾ ਪੋਦਬਨਾ ਜ਼ਾ ਪ੍ਰੋਦਾਵਾਚਾ ਇ ਅੰਦਾ ਸੇ ਸੋਕਰਨ ਲਾ ਉਮ ਪੋਸਲੁ ਇ ਓਤੇਗਾ ਜੀਵੀ ਮਿ ਸਲੁਚਿਵੋ ਬਾਸ਼ ਓਤੋਗਾ Primo kao konave, pa dobro, bilo je teško, bilo je grubo, isto s jednoga smora poču uprdo konavoska, mislim, u Dunave, grozno je bilo, ali navikla sam se, što ti sad mi je lijepo. Zapravo, mi sad imamo 3 godine, živimo i na Zvekovici, jer smo gradili neku kuću i tako smo, ali za ludu falu mi Dunave, više nego Trsteno. Zašto bi uvozili? Nema potrebe uvoziti. Samo da mi možemo prodati, ali kad mi nemamo kome prodati, onda šta ja znam? Ne znam, možda je ono tamo samo lijepo viđe, ali ovo je u mene, evo vidite kakva je u mene salata, vidiš, ali što, ona je moja, ona je lijepa, ona je zdrava, ovo je eko sve proizvodnje. Mislim, to je što jedu moja djeca doma, unučad i mi to ja i prodavam, mene nema tu nikakve kemije, ni ništa. Tamo pođu, kupu svoju spinzu, na čekove, na kartice, na ovako, onako, ljudi su bez para i moraju se mući na svaki način. A onda plus toga onaj... Tamo je dosta jeftitnije nego što je ovdje. Onako, pa ja i pođem u butigu pa pogledam malo cijene. Neke su stvari jako jeftinije, nego samo što to nije ni kvaliteta, ni kvaliteta. Razumijete? Jer to niti je freško, niti je tako lijepo ko ovo. Ovo sam ja juče sve brala, moj muž i ja i sin. A ono je ubrano dok dođe u prodaju 3 mu je dana. Jedan dan se bere, drugi dan se prodava, treći dan dođe u prodaju. Je li tako? Hej. Ma znate vi što se dogodilo, da nema više ni vrabaca, ni ptica nema. U baštini više nema ni ptica, kamoli što drugo. Prije bi bogati pjevali ptice, vrabaca je bila, sad nema, sve se to otrovalo, sve se to uništilo, sve to... Što da vam govorim? Strašno. Prije bi došao u baštinu, ujutro bi pjevali ptice, ne bi mogo ostao od svrkuta ptica. Vrabaca, od ovega, od one, lastavice, ove lastavice, ni one više ne pjevaju, iako kad dođu, ko prije. Pa sigurno da im smijeta ovo prskanje i polijevanje, zagađiva se zrak, normalno da smijeta. Prije je bilo jako grubo, teško, nismo imali ni vodu u kuće, bila je stara kuća, bilo je... Dosta životinje, imali smo po dva, dali bi praca i 2 put godišnje, za 1. maja i za Božića. Nikad se ne bi kupili u 12 onaj praci, dok bi se oni zaklali, nikad se ne bi kupili, mali bi se kupili, drugi bi se klali. Onda imali smo kravu, magare, koze, junad, imala sam 3 krave, do 15 junad. Onda sam govorila, jes. Djeca bila mala, muž sam radio dvokratno u Kroaciji, bilo je jako, jako teško. Onda malo pomalo krenula sam ovako ovim životom i Bogu hvala, dobro je. Samo da Bog da zdravlja, meni mojo familje, ništa drugo ne falje. Stvarno ništa, vjerujte mi. A radi moram, samo mi zdravlja treba. Ma ne znam u čemu je bilo boje, možda smo bili zadovoljniji prije, što ja znam. U mene doma bi se znala šedat igra neka rata uveče do ponoća, do 2 ure po ponoća, popira bi se da miža na vine. Razumijete? A sad više tega nema, ljudi su se nekako krenuli nekom brzini života. Pa ne znam nija sama zašto je to tako i što se to tako dogodilo, ne znam. Prije je bilo drugčije, djeca su se igrala, sad nema samo kompjuter i nešto, ne znam nija, ja su to ništa ne razumijem. Prije moja djeca su se igrala s djecom iz sela, tu je bilo puno selo djece. Danas nema, ništa. Toga nema, djeca se ne znaju igrali ni sa krivice, ni na kamičaka, ni među dvije vatre, ma ništa ne znaju, više ništa ono, ko što smo mi nekad prije. Hodili bi na pašu bogati pa bi igrali se, skakali, trčali, ma kakvi, toga više nema. To više ne postoji. A djeca ne znaju, ne znaju, mnoga djeca danas to je ni koza, ni krava, ni ovca, vidu, razumijete, ko vidi na televiziji, u novinama ili što kuće. Prije je to bilo drugčije nego danas. Moj sin, mislim, djeca kad su bila mala, kada ti godili, mali nije imao 3 godine, a mala išla prvi razred, ostavila bi, ja bi pošla u baštinu, pošla na plesu, ostavila doma, krave očerajte na pašu, junad očerajte, napojite, vratite i opet na pašu. To je tako bilo vrijeme. A sad,
Što da moja unuka ne bi od 9 godina, ne zna, nije nikad vidjela u krivo, blizu kravu neđe. Pa je, a nije. Što ću ja? Ma kakvi Dubrovčani, mi se osjećamo, ja ne znam ni što bi rekla, mi smo kakvi Dubrovčani. Pa ko su stari Dubrovčani, gdje su Dubrovčani? Ne, ne ni blizu. Ne možeš ti ni rije nikome oklesi, jer te odmah poklapa i začepa, pa aha, šta ješ ti govori oklesi ti. Razumiješ? U mene doma ja ne mogu rije oklesam. I onda to mene editira i onda ja se počnem derat, vičem, galam i sve šta i tako. Da mi dođe neki drugi stavija ovdje zakone i krojit planove. Ma ne znam, ne znam odakle, ko, zašto je to važno, ja ne znam, ali je i na primjer i doselilo se, svak je pošao iz doma, ostavio je tamo, nije imao ništa i došao je ovdje za boljim životom. I onda se naselilo i šta će svak živi, svuku živi, samo što je to grehota što se onega, što su se izbacili naše riječi, izbacili se naši običaji, bogat Isusa, šta ja znam. Evo sad za Uskrsa, 15 dana prije, 10 dana prije jaja. Gdje to? Znaš se kad se crvena jaja pingala i prodavala i maskila. Znaš se kad se prodavale palme, sa ovu srednicu 5 dana, a ne prije 15 dana. Kad se kitio bor? Kitio se ne badnji večer, ne badnji dan. Nije se kitio 15 dana ili mjesec dana. Mislim, razumijete ovako ove neke stvari. To se sve izbacilo, to je sve došlo mjesec dana prije, mjesec ovako, mjesec neko. Zašto? Što se mi ne držimo našega? Ako si ti došao u mene doma, ti poštuj mene. A kad ja dođem u tebe, ja ću tebe poštovati. Mislim, da je to tako realno, ali ne. Nema ovo ti ovako kako hoće. Kako je, tako je. Ništa ne smiješ govori, nego šuti, muči i dobro ti posao stoji. Ako išta rečeš, ne vajaš. I ovaki si nekako meni sa što govori da se lajeva, da sam ovako neka, ali briga meni, neko ne govori, ja ću moj. Sada vam baš puno govorim o Trstenomu, ne znam, mlada sam došla u Konavle, tako da se i ne sjećam tega. Ali u Konavlima su običaj da se, sad se to nešto moderniziralo. Mi smo prije stavili bi jedan kanavac, novi, čisti, lijepi kanavac, stavili bi jaja sirovije, bijeli je jaja kuhanih utvrdo. Pa neka propitaju, neka se nauči, što me brige. Stavili bi u kanavac koliko nas ima u kući jaja, stavili bi škatulu sumporina, stavili bi pinicu, nekad bi ja doma umjesila, nekad bi kupila, prvije godina kad se nije moglo i imala sam više vremena, umjesila bi. A sad kupim, šta ću se ja mučiti tu? Šta sam ono još rekla? Ne znam. I to bi se zavezalo u kanavac i hodilo bi se uveče na ponoćku na Blagoslov, u nas na Mrcine. Jer ja sam u Dunava, a matica nam je na Mrcinama. Ili ujutro rano, na prvu misu, na rano misu. I mi bi se temu veselili, nosio se obavezno blagoslov. A muški bi nosili, skupjali, pa bi nosili maslinu i pomu i lis i onaj prut lozovine. To bi zavezali ubalice i onda bi muški nosili to na blagoslov. Ma nosilo bi to naremak ovoliki da bi morali zadobiti crveno jaje. Jer kad bi donio pomu nosio na blagoslov, onda bi za Uskrs dobio crveno jaje. Naprimjer, moj sin nosi vama taj blagoslov ako vi ne možete, a vi njemu za Uskrs crveno jaje. Koliko se djeca radovala vesele, a danas? Ma tega, nema tega. U svaku baštinu se nosilo križić i malo masline. I onda bi se stavilo umeđu i smolilo bi se Boga. U svaku baštinu, redovito. Ako bi se imalo više, stavilo bi se na svaku među, ono u kamen da ne pade, jer je blagoslov da se ne gazi. Ako ne, obavezno po jedan križić u baštini, ali u svaku. Moja je pokonja sekrva piturovala doma u lučinu, jaja, ili u broć. To je trava koja se ubere u baštinu, skuha se onda s njome. A ja kad sam došla, ja sam počela penga jaja, vosak, ruči, čelinji vosak. I onda penicu, mada se to radi onom batučkom. Ako vi znate što je batučka. Ona se zabote u prut loze i onda se stijem pengalo. Pa ja sam vidjela da to ide meni, ali ja bi to malo čela ako nečega više. Izvolite, gospođa. Ja bi čela da to malo ide brže. I onda sam ja počela penicom. I tako sam krenula penicom.
I sad, fenicom, to ide serijski. I onda sam počela nekad obojenu lučinu, nekad... Ma mučim se svakako. Uglavnom je boja. Da ja sad idem lagat narod, da sam ja onaj, to doma mastila u neku moju boju, nema te moje boje, to je sve mašteno u industrijskom boji i gotovo. A je li tako, nećemo se sad lagat. I onega, što da me rečem, ma ne može se to usporediti. Mi smo hodili ujutro kad bi se došli, digli bi se pokonja mati, bi nas bome sporavila, kad bi došli smise. Po cijelome susjestvu, u selu, u svojti, svakomu smo hodili častita Uskrs da bi dobili crvene jaje. I onda bi za podne bio jedan pižuo i onda bi tu stali i igrali bi se i gađali bi dinarima jaja. A to vam je bio doživljaj. A današnje djeca to nemaju pojma što je to. Pa kako nije težak, ovo je život pasi, ovo ne može niko izdržati, niko ne bi izdržao. Nego eto, ja sam malo sada bila i razbojela, ali ne, ovaj se život i tempo života ne može. Ne, to ja, moje dizanje svako jutro u četiri manje kvarat, a uveče ležem 11:30 ponoća. Kad dođem doma iza objeda, kad dođem doma objedujem, džego i ne objedujem, ako jedem što na placi, i onaj... I pođem po ure u leć. I to mi je obavezno. Svaki dan. Jeti zimi. I ne leža. I kad se dignem, onda idem u baštinu. Ja sam već 3 ure u baštini. I do mrkle noći. I onda dođem doma večeru, ovo, ono, špahe naloži. I onda se vrati svako večer do 11 do ponoć u garažu. Pa koji život? Ovo vam je pasi život. I neko, mislim, dođe i onda te, a, pošto ti ovo, a kako ti ono. Aj, brat, izvoli, kopaj. Svi su ođe došli sa sela. Pa neka kopaj, pa neka onda još boje. Mislim, razumijete. Ali meni nije krivo što će mene neki doć gospodin i pita. Svačate. A evo ovi gospodin. I ovo je oni... Dođe pa pita kako ti ovo. On zna da ovo ne može biti nego domaće ovako. Ali dođe pa te onda on, na primjer, neko, ne kažem sad, svaka čas, iznimkama, da ti malo smetaš. I nema boje salata. E. Sigurno. Nema. Lijepo sa onim mladim patatama i učini salata. Sa starijem patatama, ne s mladim, nemaju ti mlade patate za ovo. Ne mlade, nego mlake. A mlake, aha. Ne vruće. E, nego mlake, e. Mlaka, mlaka, to je dobra uja. Težak je život, strašno je težak život. Mislim, ja volim placu, ja volim ljude, ja volim ić na placu i živim od tega, imam i koristi, imam i štete, dođe nevrijeme, eno, grad je neki dan bio, smlatio je bob, mislim, čovjek mi plakao u baštini, baš ono odmuke mi plakao. A što ću mu ja, živa glava, eto ga kako bude. I onako ima, evo, poluku, sva, vidite kako je to sve izrešetalo, vidi se, a šta ja mogu. Tako je i dobro je, i težak je život, tu treba raditi non stop. Mislim, moj muž radi stvarno kod crve. On ujutro kad se digne, ja dođem jedno doba, ura popodne s plece, a on, bogati Jezusa, još u baštini upoju. Rekla sam, čeče, paži, naši teže, koliko ona tamo, što sad čini? Pa mislim, pa nije način, jel? Ali ne, to je tako. I radi se jako puno, svi doma. Ali Bogu hvala... Ne vraćam ti dug. Ali, ne znam. A izgubila sam sve, vidiš da sam izgubila. Evo imam. Šuti, nijesam, jesam ja borac, ali ne možeš što ne možeš. Onemu koji nije naučio radi, njemu je teško, što ima činiti. Ali oni koji ja ne znam, ne znam što bi rekla za kraj, ne znam. Treba živjeti u nadi, samo moli Boga da Bog da zdravlja i ništa drugo. Jer znate što? Čovjek snuje, a Bog određuje.